I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu, to jest nije na mom nego na Kikijevom kanalu. Današnji klip se radi o tome da sam dobio nove informacije koje vam mogu reći. Nažalost, mnogo toga je se izdešavalo kod Kikija, imao neke probleme, on će vam to ispričati, znači Kiki se sutra vraća u klip. Bilo je neki problema oko kanala i bilo je još nešto privatno što ja to ne znam, ali on će vam reći. Uglavnom, Kiki se sutra vraća, objavit će klip u čemu se radi, šta je se sve izdešavalo za ovih par dana. Logično, odte, subscribeujte se i na moj kanal, subscribeujte se i na njegov, pošto brat mi je pomogao da se uzdignem do ovih 350 suba što imam. Hvala i vama svima na njegovom kanalu. Uglavnom, izdešavalo je se mnogo toga stvari koje čak i ja razumijem, jer ja ponekad imam te tako da jednostavno prestanem snimat, da me nema po mjesec, dva. Pa me onda vi tražite kod Kikija na kanalu, zovete me, pišete, niko, pišete gdje sam i šta sam. Uglavnom, shvatam ga šta je se sve desilo. Da je se meni to desilo što je se njemu desilo i ja bi isto otišao na neki, ja bi otišao na duži vremenski period. Uglavnom, nije njemu ništa fizički, on je fizički dobro nasmijan, uživa u životu, a javio mi je da je dobro, malo prije smo razgovarali, pričao mi je, nije mi pričao detalje jer mi nije htio sve reći, htio je da ostavi to vama zaklep, pa da vi procijenite tu čitavu situaciju, u čemu i šta se radi. Znači, uglavnom, ljudi moji, ako i ja kad nestanem sa kanala svoga, znajte da i mi imamo neke svoje privatne probleme koje koji nisu za javnost i nismo mi ko ostali youtuberi što bi koristili naš privatan život, primjer za slavu, da bismo dobili kao radili neke donacije, ovo ono, radili live-ove da bi pare dobijali, pa kao donirat ćemo humanitarne svrhe, a ono na kraju mi pare sebi uzmemo. Ja nemam ništa protiv jednog youtubera. Svaka čast svima, ali neko ima radi na pošten način, neko ne radi na pošten način. Uglavnom, ne znam više šta da vam kažem, ukoliko bude novih informacija o tome da li će Kiki dolazit više na snimanje, ja ću vam javit možda večeras, a možda čak i sutra ujutru, pošto ja sutra imam opet školski neki izlet, negdje idemo na isto mjesto gdje smo i prošli put išli, iako se meni iskreno ne ide, možda bude i tu kratki live na YouTube, možda 5-10 minuta lako u jutarnjim satima, oko 10-11 sati, to je ured podne, ali eto, to su za mene jutarnje sati, tad ustajem. Pa eto, ko bude zainteresiran za više informacija, nek dođe u live. Like, share, subscribe na moj kanal, na Kikijev kanal, kasnije će izaći i klip na mom kanalu, tako da, odletite, lajkujte, subscribeujte, shareujte s prijateljima. Hoćemo da rastemo, da vas činimo sretnijima. Volimo vas puno i čao.